Meštani sela Jovanovac kažu da su jedva dočekali da kod njih stignu mobilne ekipe doma zdravlja kako bi se vakcinisali. Ističu da bez imunizacije nema normalnog života. Što pre shvatimo i vakcinišemo se na vreme, to je bolje za sve nas i celokupnu naciju. Osećam se dobro, nemam nikakvih problema, nisam to nikada ni imao, a inače uvek kad je bilo neka akcija, kad su bile vakcinacije, ja sam to primao. Pa šta da vam kažem, meni je 74. godina, ja ne mogu da izgubim ništa. Ja samo mogu da dobijem u tome da budem zaštićen, ovako sam kao na nekoj vetrometini. Da li hoću da dobijem vakcinu, neću, da li ću od ovoga, da li od onoga, uglavnom sam zaštićen sada i to je to. Primila sam vakcinu, sve je u redu, nemam nikakvih problema. Još sam onako nekako, nisam se nikad plašila tih vakcina i tako je to slobodno, kao da ništa, nema problema. Ne fali mi ništa, ali nije zgorek primiti. I treba da se primi, mislim. Ako ceo svet prima, zašto ne bi ja? Mobilne ekipe za imunizaciju do sada su obišle polovinu sela koje se nalaze na području Šumadijskog upravnog okruga. Grad čini sve da organizacija bude dobra i da ekipe doma zdravlja stignu do svakog sela, istakao je predsjednik Skupštine grada Miroslav Petrašinović. Odziv je ovde jako dobar. Štab za vanredne situacije je proteklih par dana poslao svoje aktiviste koji su obišli meštane sela Jovanovac i u razgovoru sa njima prikupili veliki broj zainteresovanih ljudi koji će se danas ovde u prostorijama Doma kulture mesne zajednice Jovanovac vakcinisati. Vakcinacija je jako bitna i ono što na što poziva i gradonačelnik Nikola Dašić i na što pozivaju svi naši sportisti, javni radnici i kulturni poslanici jeste da se izvrši imunizacija, da se što veći broj stanovništva vakciniše da bismo mogli da se vratimo u normalnom životu. To nam je jako bitno. Malo nam fali da dođemo do tog cilja da vakcinišemo preko 50% naše kragujevačke populacije, što će onda svakako da doprinese i boljem i kvalitetnim načinu života i sigurno lakšim merama prevencije i zaštite od ovog koronavirusa. Ono što je gradonačelnik Dašić uradio jeste da je od štaba za kriznog štaba Republike Srbije obezbedio dovoljan broj vakcina za grad Kragujevac, da možemo ne samo da vakcinišemo u našim domovima zdravlja, već i ovde na terenu, da ekipe doma zdravlja obilaze sela, da maltene vakcinišu ljude od kuće do kuće, što njima svakako olakšava način da izvrši imunizaciju i da na taj način se čuvaju i svoj život i svojih najmilijih. U Jovanovcu, Cvetojevcu, Resniku i Novom Milanovcu vakcinisano je oko 200 meštana. Imunizacija žitelja sela u okolini Kragujevca nastaviće se i narednih dana.